Pozdrav, dragi prijatelji, sa Stradumna. Evo, neka slike stoje, snimak sve govori. Ne moram ja da blebećem. Možda i najlepša ulica naše nekadašnje zajedničke zemlje. Dakle, april mesec, a grad je krcat, to bi snima. I ko želi da dođe u Dubrovnik, ako može da bira, treba da dođe proleće, jer možete misliti šta je leti na ovu količinu ljudi kad se dodaju svi što dođu na more da letuju, a temperatura 40 stepeni pa se ovaj kamen upali. I sada je već ozbiljno vruće. Sveti Vlaho, gde si?